Ovo je možda dobra prilika da iskoristim da vas pitam zašto Udruženje ratnih vojnih invalida ne učestvuje na protestu 1 od 5 miliona koji se i u Kraljevu već održava unazad nekoliko nedelja. Jeste li možda dobili poziv da učestvujete? Mi nismo dobili poziv s obzirom da je naš stav i stav udruženja da ne učestvuje na nikakvim protestima, mislim, što se tiče politike. Udruženje ne treba da se bavi politikom, ono treba da se bavi svojim članovima, ne treba da... Mi imamo neke svoje lične stavove oko tih protesta, tako da verujem da velika većina nas koji smo preživeli to što smo preživeli, ono što ja kažem, to su oni istinski dokazani heroji jer su ranjeni, no oni ne moraju da dokazuju da li su učestvovali u ratovima. Mislim da 99% njih neće da se pridruži tim protestima, jer te proteste vode baš ljudi koji su bliski Nataši Kandić i svim tim nevladinim organizacijama koji su baš bukvalno srbomrsci. Znači, oni su nas i označili kao genocidan narod, tako da verujem da niko od naših ljudi neće da se uključi u te proteste.